Pa evo, ispričat ću, znači, davno je to bilo, davno mnogo, negde 90. godine, 91. sam ja promenio ishranu, mlad sa 25 godina i u stvari sam otišao na čisti post. I onda se nešto fantastično desilo posledno 6 meseci. Negde i svoje DNK sam počeo da dobijam odgovore na mnoga pitanja i ti odgovori su bili nekako toliko kvalitetni da sam ja bio šokiran i nisam znao šta da radim s tim. Nisam znao s kim o tom da pričam i tako. I dugo godina sam tragao za tim odgovorima i nisam uspeo da nađem ništa slično. Onda usput sam počeo tako da se bavim malo istorijom i razmišljao o svemu tome što sam tada doživljavao i polako sa istorijom sam počeo se bavim starim Slovenima prvo pa posle kompletnom istorijom nepoznatom i naleteo sam na svoju sreću na ruske autore i neke knjige koje su preživele egzodus koji je vršen nad vedskom literaturom. Perunove vede, za koje oni kažu da su falsifikat, naravno, sve njima falsifikat, su one potvrdile sve ono što sam ja tih godina spoznavao i onda sam u stvari shvatio, zato sam i počeo ovu, da kažem, prihvatio ove malo intervjue i to da ljudi saznaju i da mogu da znaju da i sebe iznutra, znači kad se okrenu sami prema sebi, mogu da dobiju sve te informacije. I najgori su već otišli, oni ne mogu da izdrže. To je, razumeš, kao kad bi neko sad stavio nekoga u rernu i krenuo da ga prži. Znači te vibracije koje dolaze iz ta dva sunca, one su toliko moćne da oni ne mogu to da izdrže. I sada vidimo ovo što se vidi, ovaj haos i ova anarhija po celom svetu, u stvari mračni gospodari su otišli. Ali ostala je njihova vojska i njihovi poručnici i desetari. Koji su znali nešto i kontrolisali nešto, ali sada, trenutno, razumeš, to se sve raspada. I oni sad, kad imaju problem, oni su se preobraćali ovim glavnima u nekim ritualima satanističkim ili nešto i ovi su im davali informacije. Sad informacija više nema. I sad su oni u haosu, oni ne znaju šta da rade. Jer oni bi da rade ono što su radili zadnjih 500 godina, a ne znaju kako. I sad situacija počinje da prelazi u anarhiju. Eno, vidimo sad po Americi šta se dešava. Da. Nije ono zbog jednog crnca, nego zato što nestaje više moći te kontrole koje je bila. I sad u stvari treba da se uspostavi jedno novo uređenje po nekim novim principima, a maltene niko ne zna koji su to principi. Mada neki ljudi predosećaju, ja mogu da kažem neki od tih principa, znaš. Reci. Ali ti principi su nešto što će biti tek u budućnosti za 100-200 godina. Znači, to je da ljudi, znači, uspostave neke moralne vrednosti i kodekse prema životu kao takvom i prema izvoru života i prema svim izvorima života onako kako treba. I da se osveste šta je naša civilizacija, šta su bile te neke druge civilizacije i tako. Znači, ja sam sad u zadnje vreme, pošto sam razmišljao na te teme, imao puno uvida o tome kako su oni nas iskoristili da mi uništevamo ovu lepu planetu. Znači, mi koji smo došli ovde da je čuvamo, da je štitimo i ostalo, kako smo mi počeli da vršimo ogromnu destrukciju planete. I znači, svi ekološki pokreti, zeleni i sve ovo, sve se to minorizuje. Znači, tu se ne daju pare iz vlada, tu malo, minimalno, to su sve neki individualni pojedinci koji se bore i tako. A za ove neke druge stvari, evo, na primjer, sad je bio ovaj gasovod. E, to sam imao primjer. Vi niste bili isto ovde u gradu, pa ne vidite. Gasovod je krenuo, znači, ovaj, taj tok što ide sad iz Bugarske, preko Zaječara, ja sam baš blizu Zaječara, tamo kod Drtnja, pa ide gore za Suboticu, znači ovako ide preko Srbije direktno, pa gore ide za Mađarsku, taj ruski gas. Znači, tu nije bilo nikakvih problema da se to sprovede. To su ovako sprovele. Znači, tu su došle strane firme, naše firme, ovi, oni koji rade. Znači, veruj mi, ja sam gledao i te planove tog gasovoda. Mislim, to je sve, ajde kaš, ok. Ljudi će prodati gas, gas će prolaziti ispod zemlje, nema problema, mi ćemo imati gas, možda jeftiniji, možda skuplji, nije važno. Ali ovaj, suština je sledeća. Znači, kad sam ja video preko kučaja brazdu širine 100 metara preko zemljišta, znači oni su išli sa buldožerima i redom su sve čistili. Znači, levo i desno od gasovoda, svaki hrast star 100, 200, 300 godina, svaki žbun, svaki kamen, svaka zmija, svaki gušter, sve je sklonjeno. Ja shvatam da treba se iskopa taj gasovod, razumeš? Ali zašto destruktuirati 50 metara levo i 50 metara desno njega za jednu cev koja je širine metar? To ne znam, stvarno. Čemu?
pa da korenje ne bi ugrozilo. Da. Razumeš, znači, to se tako radi, to je propis. Aha, ali ja hoću da ti kažem, znači, ja nisam uzimao to u obzir, to možda se izmeri. Koliko ima od Subotice do izlaza vamo preko Vrške Čuke, gde su prešli u Bugarsku, koliko je to kilometraža? Ja mislim da je sigurno nekih 350 km. Pa puta ta širina, ti možeš da vidiš kolika teritorija je uništena ovako. Kad bi mi kao zaštitari prirode, ili, na primjer, Zavod za zaštitu prirode kao državna ustanova, ili neki ekološki pokret, želeli da zaštitimo tu površinu koju su oni uništili za jednu zimu, da kažeš, pa mi bi morali da se okozimo jedno 10 godina. Pitanje je da li bi nam dali uopšte. Shvataš o čemu se radi? Jasno. Znači, destrukcija ide da ne bi imali nikakve šanse. Znači, destrukcija ide strašno brzo, a nešto dobro ide strašno polako. Zašto? Zato što je taj princip destrukcije uveden kao preko novca, kao nešto što je jako bitno. To su glavno moje jedno otkriće, čovječe. Znači, oni su nas ubedili da to što naprave put je super. I sad je stvarno, ja i ti se lepo vozimo, je sve super, razumiješ, idemo brzo kao nešto. I onda sam jednom trenutku dok sam vozio spoznao, čoveče, pa naši u vetskim vremenima su otvarali portale i sad ja hoću da odem u Rovinj da se okupam, ja otvorim portal, odem, okupam se, vratim se popodne svoje kuće. E, o tome sam. Jel me kapiraš? Baš ih htjela da pričam. A da ne pričam o tome da smo posle imali letelice koje su letele i išle svuda. Znači, zašto nemamo letelice, čoveče? Evo imamo dronove. Što napravimo velike dronove? Ako ima dron, gde može da leti ovaj mali? Možemo napravimo i dron kao auto. Pa, čemu je problem? Da. Pa možda bi bila suviše velika buka. Ne možemo napravimo bešumne motore. Pa možeš, verovatno. Možeš napravimo što hoćeš, brate. To ste da pričamo. Vede. Interesuje me. Kada se pojavljuju, šta su vede u istorijskom kontekstu? Svi smo učili, znači, o Sumeru, Mesopotamiji, Libanu, Egiptu, Grčkoj i tako dalje. Gde su vede u svemu tome vremenski? Vedsko znanje je u stvari prastaro znanje koje smo mi doneli iz kosmosa ovde. Znači, to je znanje tih civilizacija kojima smo mi nekada pripadali. I to znanje je besprekorno. Znači, tu nema grešaka zato što to znanje je brušeno hiljadama godina, stotinama hiljada godina. Znači, kao što mi imamo ove naše srpske poslovice, svi znamo, pa kad kažeš jednu poslovicu, to je nešto što je brušeno hiljadama godina. I tu nema greške, zato što su ljudi iskustveno shvatili šta je dobro, šta je loše. Odnosno, šta služi boljitku, a šta služi destrukciji. Mada i destrukcija nekad nije loša, nešto se uništi pa se napravi nova. Ali ajde, da ne širim sad tu negativnu temu na pozitivan način. To znanje je funkcionisalo sve do pobede, da kažemo, tih sila mračne pustoši. Te sile mračne pustoši su prvi put na ovoj planeti pobedile kada su sukobile te dve velike strukture, znači Atlantidu i Majku Asiju. Znači oni kad su napravili taj veliki rat, to je bio nuklearni rat, razumeš, sa još velikom katastrofom kosmičkih razmera za naše pojmove, naše planete, ne za pojmove sunčevog sistema, znači kada je taj mesec potopio Atlantidu. Znači onda je nastao tsunami koji kažu da je preko 80 puta obišao planetu. E, to je ona priča u svim kulturama o velikom potopu. Znači, svi znamo priču o velikom potopu. Da, da. I otprilike se zna iz istorije da je to bilo pre 13.260 i nešto godina. Znači, tad se to desilo i tada su te sile pobedile tu staru civilizaciju. Zašto? Zato što su uspeli da se vrši jedna globalna kataklizma. Kad se vrši globalna kataklizma, onda se čovečanstvo resetuje na kameno doba. Znači, potopljeni su, sve je potopljeno. Znači, ajde kažemo, možda je 70% čovečanstva stradalo, neki su pobegli vasijanskim brodovima nazad. A ovo što je ostalo, razumeš, je vraćeno na nivo kamenog doba. I ti koji su počeli eksperiment ovde, oni su pobegli. Odnosno, oni su nas ostavili na milost i nemilost tim silama. Razumeš? Ne svi, ali velika većina je rekla ovo ovde nije uspelo, ovo je kraj. I oni su se povukli. Međutim, određene duhovne sile, ajde da kažemo tako, duhovne hijerarhije, svetle duhovne hijerarhije, su ostale. I one su počele da se trude da to vrate. Znači, postali su ljudi koji su imali ogromno znanje, još uvek, i oni su se udružili i mi možemo budemo ponosni što su se oni udružili na ovim teritorijama našim gde sada mi isto živimo. Znači, mi možemo kažemo da smo njihovi potomci ili nismo njihovi potomci, ali oni su u stvari preci svih civilizovanih ljudi. Zato što su oni ostali bili divljaci. Znači, oni su živjeli na nivou kamenog doba, lovili sa nekim kamenjem divlja goveda i to jeli.
Razumeš? Da li su ih i pekli, pitanje u početku. I mi tu istoriju učimo. Znači, mi ne učimo ovu pravu istoriju, nego učimo istoriju da su bili kameno doba, pa polako ljudi, pa ova civilizacija, pa ova. A onda odjednom u toj celoj istoriji puno stvari ima koje se ne štima. Znači, kako je moguće da megalitne građevine koje su, ne znam, u Meksiku, pa evo sad i kod nas, i u Evropi, i svuda drugde, i u Rusiji, su bolje građene pre 10.000 godina nego što smo mi to mogli pre 500 godina. Znači, valjda bi trebalo da civilizacija ide kako treba. Evolucijom. Pošto nisam završio na pitanje evolucije, evo sad ću da završim. Ja sam imao tu sreću da se bavim biospeleologijom. Znači, to je proučavanje živog sveta u pećinama. I time sam se bavio jako dugo i tu sam postigao i dosta dobrih rezultata. Znači, preko 50 novih vrsta, par rodova, čak jednu familiju novu insekata sam pronašao. Ali nije to bitno. Bitno je što u tom mojom proučavanju tih insekata sam video evoluciju na delu. I evo sad svi moji koji ne veruju u evoluciju, to su stvari ljudi koji ne veruju u promenu. Koji ne veruju ni to da su se oni promenili u današnjem danu u odnosu na ono što su bili pre 5 godina. Znači, evolucija nije ništa drugo nego promena u toku vremena. I ona je neminovna. Mi možemo kažemo ne verujem, ja nisam evolucionista, znači ne volim evoluciju sa stanovišta onoga ljudske rase, kao što sam pričao. Ali da ne verujem da se ja menjam ili da se ptica menja ili biljka za 1000, za 2, za 3000 godina, to je notorna glupost, jer ona se de facto menja. Zašto? Zato što se uslovi menjaju. Kad se uslovi menjaju, ti se prilagođavaš. Evo, i mi smo se sad prilagodili uslovima kad nam nisu dali da se krećemo uveče od 6 sati, je li tako? Znači, kad se promene uslovi, ti se prilagođavaš. E, to je evolucija, znači. Da, ali kako nešto može da postane ptica? Ne, saslušaj me, sad. Znači, ja ću sad pričati o insektima. Ne mogu o pticama, to mogu ornitolozi da ti pričaju. Oni vladaju tim aspektom. Mada sam čuo da su ptice u stvari nastale od nekih vrsta dinosaurusa, da su se neki mali dinosaurusi prilagodili, ali to manje više. Znači, insekti imaju oči s kojima gledaju, drugačije nego mi, pčele i svi ostali insekti, i tvrdokrilci isto. Te oči služe da vidiš gde se krećeš. Međutim, negde u prošlosti su insekti neki zabasali u pećine. Neki su upali u jame, znate, jame imaš od 100 metara pa do 3 km. Sad zamislite bubu koja upadne dole, i sad dole ima hranu, a ona ne može da izađe. Jer, na primjer, ne leti. I ona jede hranu i naiđe na ženku, ispare se i dobiju potomstvo. Imaju oči. Ali im oči ne trebaju. Pa prođe jedna generacija, pa druga generacija, pa tre, pa prođe 2000. generacija i njima oči koje imaju te omatidije, to su oni kao kruglice, znate, one, one, na primjer, ako imala 100 omatidija, spadne na 50. Jer nema funkciju. Posle, još 1000, 2000, 5000 godina, sa onih 50 spadne na 5. Pa posle 5000 godina spadne na 1. I na kraju vi imate insekta koji, na primjer, posle, ajde da ne lupam, ali 300.000 godina, više nema oči. Nego je ovako, tu gde su oči, su rupe. Nema više ništa od očiju, nema ništa više, nema nikakvu funkciju. Ali, na primjer, antene koje su bile sa 6 onih segmenata su otišle na 26. Jer u tom mraku on sad skenira i pušta svoja polja i snalazi se gde mu je hrana, gde mu je prostor za leglo, razumete? Znači, to se menja. E, ja sam imao tu sreću da vidim insekte koji ne samo što su izgubili oči, nego su i te rupe gde su oči. Postoje, da kažem, nijanse gde ima insekata koji imaju velike rupe za oči, pa manje rupe za oči, pa još manje rupe za oči, pa na kraju glatko skroz. I sad meni neko da kaže da evolucija ne postoji, a ja sam je video na delu kako to ide u pećini. Znači, ovaj koji je skroz gladak, on je star milionima godina, možda milijardu godina. Jer on tu ušao, I tačno možemo po tome da pratimo filogenetski kad je koja vrsta ušla i kad se prilagodila životu u kom delu planete, u pećine ili on. I mi imamo tu sreću isto od ljudi koji ne znaju da kažemo, znači da naši dinaridi od Rijeke pa do Albanije i vamo Srbija i Bosna sa Hercegovinom, znači sa tim krečnjačkima, imamo najevoluiraniju faunu pećinskog sistema. Znači, ti insekti su najviše evoluirali tu kod nas. Da. I raznovrsnost, ogromna. Tako da stručnjaci iz celog sveta dolaze tu, mi smo sarađivali sa Francuzima, Englezima, sa raznim ljudima koji proučavaju to, Česima, Poljacima. Znači, to je veoma popularno, ljudi dolaze, proučavaju to, ali zato što su to visoko, visoko evoluirana bića. Tako, eto, to je ta priča o evoluciji. Sad ću tu da je završim. Znači, ona postoji, ali
Znate šta, to na primjer, ja ne vjerujem da su psi, na primjer, evoluirali ovaj, na ovoj planeti. Ili mačke, ili tako nešto. Znači, kad smo mi dolazili s tim brodovima, mi smo dovezli i biljne i životinske vrste. I sada, za, na primjer, kreacioniste ili ovi koji zastupaju da je neko pao s neba, pa je stvorio magijom ovde ovaj život, oni kažu, ovo se ne uklapa. Pa naravno da se ne uklapa ako je došlo sa Oriona ili sa Plejada, brate. Kako može se uklapi ovo planetu? Kao što se mi ne uklapamo. Znači, evo, i mnogi naučnici ruski su objasnili da mi se nikad nismo uklopili u evolucijsku nišu ove planete. I zato smo u suštini tako destruktivni. Mi u suštini ne volimo ovu planetu. Mi nismo njen deo. Nije nas ona iznedrila. Nego, kao što sam rekao, neandertalci. Mm-hmm. Eto, tako da to ti je neki odgovor na ta tvoja pitanja. Znači, neke stvari se, možda se ptice ne uklapaju uopšte. Ja nisam proučao ptice. Ja sam ovo sad samo ispričao za insekte. Da. Znači, ako možda papagaje smo doneli odande, vi kako su lepi, danas i držimo kod ljubimce. Pa su se oni razmnožili, pa su se malo razvile boje drugačije ili nešto, ali papagaj, naprimjer, nema nikakvog pretka. I sad kažeš, kreator je stvorio papagaja. Pa jeste stvorio. Mislim, to božansko biće o kom sam pričao, ono je sve stvorilo, znači, to je nesumnjivo. Ali ne na način kao što ljudi misle. Znači, i tako da, teorija evolucije za one koji su zadrati protivnici, ja im ne mogu ništa stvarno, znaš. Jer onda oni ne veruju ni da su se oni promenili jedan dan svog života. Znači, to je ono što sam ti pričao. Znači, njima pojam evolucije nešto drugo zvuči u glavi, a meni nešto sasvim treće. Tebi četvrto i ostalo. Znači, mi sad tu nikako ne možemo da govorimo. Možemo se svađamo, možemo filozofiramo, ali možemo, na primjer, kad bi napravili tribinu, da uspostavimo neka pravila igre ili pravila govora, pa onda tu da se sinhronizujemo, da vidimo šta kako ko tu razmišlja. Eto, to je jedino što mogu da kažem. Jer, na primjer, ljudi ne veruju ovo što je, na primjer, dokazuju Lavašov, da je, na primjer, život nastao u vodi na ovoj planeti. Znaš, što je de facto istina, znači, naravno da je nastao u vodi. Nije mogu nastane negde drugde kada su bili gasovi, otrovni sumpori, ne znam šta je bilo. Kako će nastane? Na svom YouTube kanalu Todor Pesterski pokazao si megalit u Srbiji. Tako, videli smo neke u okolini Rtnja, druge na planini Juhor. Šta misliš? Kada je to građeno? Ko je gradio? Koliko je staro? Pa to je građeno. Meni deluje da je ono definitivno megalitno. Yes. Mislim, ja ću pustiti slike, naravno. Da, ono je megalitno 100%, međutim, tu isti problem imamo sa istorijom. Zašto? Zato što istorija to ne može da prizna. Znaš, jel, kao što ti kažem, istorija ide od 13.000 godina do sada. U prošlost. A ovo je sve mnogo, mnogo starije. Znači, ja ne mogu kažem koliko su stari, ali sigurno su stari preko 100.000 godina. Znači, sigurno. Znači, jel, boravkom po pećinama i tim svim planinama Hercegovine i Bosne i Crne Gore i Hrvatske, znači i Srbije, ja sam video hiljade i hiljade krečnjačkih struktura. Hiljade i hiljade oblika. I imam mnoge prijatelje koji vide u kamenu lik, glavu neku, vide nešto, razumeš? I to je okej. Okay. Ljudi imaju maštu, vide svašta, mašta vidi svašta. Međutim, prirodna tvorevina, od obrađene tvorevine se vidi ko iz aviona. Za nas koji smo hiljade sati proveli na krečanskom terenu. Znači, tu nema uopšte. Iš kad vi vidite da su neki od tih megalita preslagani, kao što sam pokazao one slike, da od ozgu, kao mali, to su kao mali dolmeni, pa kad vidite kultne krugove gde su oni ređali kamene u krug, pa kultni kamen na sredini, tu nema šta se priča. Znači, ne može priroda da rasporedi u 6 metara prečniku kamenje pravilno, pa još kao sedišta, pa još na sredini kamen. Znaš. Logično. Da. Tako da, znaš. Sve to mora da se uzme sa rezervom. Ja sam to volio da prikažem čisto zato da ljudi znaju da je to postojalo nekad na Rtnju, jer je Rtanj bio jedan od tih prvih struktura gde su ljudi došli kad su došli i tu su odradili šta su odradili. Tako da, eto, to je meni zanimljivo bilo da tražim, da istražim, znači... Mislio sam čak i tebe, eto, da pozovem, možemo da idemo da snimimo to lepo, jedan pričić o tome, znači, onako kako treba. Jel... Šta misliš, ko je gradio to? Pa to je gradila ti što su došli iz svemira. To su gradili naši preci. Znači, gradili su ljudi koji su došli sa Zemlje na ovu planetu da urade taj eksperiment. Mislim da je eksperiment, da žive ovde, da borave ovde i da... vedska istorija, ta stara, koju sam ja naučio od Rusa, znači, kaže decidirano ovako. U celom kosmosu život buja i na mnogim planetama žive bića slična nama, znači hominoidna bića. Razlika da li imaju 4 prsta, 6 prsta ili slični su. Veoma su slični zato što su strukture energije u kosmosu slične. I oni su živjeli u savršenim civilizacijama. Znate što znači savršena civilizacija? Znači civilizacija koja je
stotinama hiljada godina žive u progresu, u miru, u simbiozi sa svojom okolinom, sa prirodom, sa živim entitetima okolo sebe i nisu znali ni za kakve probleme. E onda se, kaže, jednog dana su se pojavili ogromni brodovi i krenuli su ne samo da uništavaju te civilizacije, nego kompletne planete. Znači, sagorevali su se određenim silama, ajde da kažemo nuklearnim ili laserskim ogromnim topovima, i te planete su nestajale, jedna za jednom, jedna za jednom. Dok su se ovi ljudi koji nikada nisu znali za rat, namislite kad vi ne znate za rat stotinu hiljada, vi ne očekujete takvu neku agresiju. Da. E, onda su se oni preorijentisali i oni, pošto su bili mnogo, da kažem, u višoj sprezi sa tim glavnim božanskim bićem, oni su njih za čas zaustavili i za čas su ih vratili nazad. Međutim, oni su napravili štetu. E, onda su ovi mudri ljudi seli i rekli, ajde da mi osmislimo sistem koji više nikada neće ovakvu štetu da nanese nama. Međutim, oni tada, se kaže, u tom delu nisu uspeli i kaže da je ceo svemir urušen u tom ogromnom ratu. I onda je kreator pravio ponovo svemir. Aha. Razumeš? To je priča iz starovjetske istorije. E onda, kada se to sve odradilo, onda su oni rešili da oni bolje upoznaju način funkcionisanja tih parazitskih struktura, odnosno tih entiteta koji žive u neznanju. Znači, to bi tako najbolje bilo rečeno, blago, lepo. Oni žive u neznanju. Što kaže Isus, oni ne znaju šta rade. Jer da znaju, ne bi to radili. Znači, oni su jednostavno u jednom neznanju i to rade iz tog neznanja. Ali u tom neznanju oni prave ogromne štete. Znači, destrukciju života, pre svega planeta, živih bića i tako dalje. I onda su oni u određenim delima svemira poslali svoje ekipe i populaciju dobrovoljaca koja je želela da ide na lepe planete kao što je naša i da tu se susretnu sa tim entitetima. S tim što su to bili veliki kreatori, znači oni kad su došli ovde, oni su doveli i mesece. Oni su, zamislite li koje su to civilizacije kad oni mogu da postavljaju satelite, mesece, da ih vrte oko planete, da ih puste u orbitu i tako nekako. To su za nas science fiction. To je prosto naučna fantastika. Da, to je za nas sve science fiction. I za mene mnogo toga bilo jako neprihvatljivo, tako da uopšte ne očekujem da svi gledalci ovo mogu da prihvate, jer je to suviše radikalan pristup jednoj istoriji za koju nas niko nikada nije ni obučio, niti nas naučio. Da. Znaš? Ali je činjenica da smo mi počeli da se susrećemo sa tim silama mraka i sad evo možete svi lepo videti oko sebe te sile mraka. One se više ni ne kriju. One decidirano govore da će da vam oduzmu decu. One decidirano govore da će da vas vakcinišu, da vas ubiju. One decidirano govore da vam bacaju otrove iz vazduha. Znači oni se toga ne stide, oni se time ponose. Nego iz nekog malog straha prema njihovom opstanku malo drže ručnu pa puštaju pomalo i tako. Igraju se s nama. Pitali su te ljudi, u jednoj od emisija pričao si o moći kristala. Da li si saznao nešto novo o tome? Pa na šta, ja sam, moram da kažem, ja sam se kristalima bavio jedno vreme. Znaš. I bavljanje kristalima je mnogo lepo, znaš, zato što kristali su elementarna bića. Naš Tesla je, na primjer, rekao da on, na primjer, sa jednim gorskim kristalom razgovarao, ne znam, 5 godina, tako što je pusti struju, pa očekuje koju struju će da mu vrati i tako dalje. I posle razgovora sa tim kristalom, i on se sprijateljio s njim, on je rekao da, nažalost, ljudske rase, njemu se stvarno čini da je taj kristal inteligentniji od mnogih ljudi koje on upoznao. Tako, znaš, da kad sam to pročitao kod Tesla i kad sam posle malo radio sa njima, oni stvarno su bića sama po sebi i ima, mislim, puno ljudi koji se njima stvarno bave, ja sam presto se bavim njima, zato što to onda postaješ kristal terapeut, pa lečiš ljude, pa im stavljaš to na čakre, pa tako dalje. Ja nisam ovde da bi lečio ljude. Tako da, kristali su specifične kristalne strukture, energetske rešetke i atomske rešetke koje u tim prelamanjima, znači svi znate neku energetiku piramida, sad zamislite kristal koji u sebi ima, ne znam, 16.000 malih piramida koje sve se umnožava ta energija i tako dalje. Znači, ne znam šta želiš da ti pričam o kristalima, kristalima može se priča mnogo, znači, jer kristal, na primjer, je prijemčiv na spoljašnje uticaje, pa možeš da ga napuniš energijom, znaš. Na primjer, ja sam sad mogao da napunim jedan kristal sa energijom pozitivnom i da ti ga ovde bacim na fotelju i tebi da bude svaki put lepo u ovoj sobi kada dođeš. A mogao sam isto da izbajam neku ružnu stvar i da ga napunim i ga pustim tu i ti bi se uvek bio u bedaku kad bi bio u ovoj sobi. Znaš, to je to bavljanje magijom, znaš, što u principu je zabranjeno, znači, zabranjeno je bilo kakva manipulacija energijama.
Tako da kristale možeš, znaš, mnogi, na primjer, ljudi mogu da isprogramiraju mali kristalčić, na primjer, šta znam, kvarca ili rozen kvarca ili nešto, stavi se u malu vrećicu, na primjer, na srčanu čakru i onda on, to je dobre misli koje je poslao sam sebi, vraća mu se i on se bolje osjeća i tako. Mislim, može se radi svašta. Do, da kažem, tih velikih tajnih kristala, o kojima u stvari ne smije mnogo ni da se priča, znači to su ogromni kristali koji služe za određene stvari, koji su postavljeni ispod zemlje u određenim objektima, kultnim pećinama ili kultnim mestima i ti kristali rade, da kažem, zaštitu prostora na većem nivou. Znači, ko što ovaj radi u sobi tvoje, ovaj radi na nivou, ne znam, Južne Azije ili Severne Evrope ili tako. Dakle, oni su praktično kao neki hard diskovi, tako, mogu da prikupe informaciju koju tako, potom emituju. Tako. Pa mogu, mogu da se, nisu baš kao hard diskovi, ali ajde. Nešto kao nisu slikovito. Nisu kao hard diskovi. Oni su ti više kao vatra. Znači, ili kao, ajde kažemo, kao repetitor mobilne telefonije. Uh-huh. Oni sebe ispuštaju određeno zračenje. Aha. I to je to. To zračenje utiče, 5G utiče negativno, a ovo utiče da svuda, na primjer, okolo drveće i biljke sve buja. Znači. Šta po tebi predstavlja planina Rtaj? Planina Rtaj predstavlja jednu sakralnu piramidu, znači koju su napravili neki naši preci, i ona kao takva predstavlja jedan ogromni, jedno ogromno pojačalo. Znači ono što je u njoj, na njoj i oko nje ona pojačava, zato što je to takva struktura. Znači svako ko je došao na Rtanj ili bio tamo nešto je drugačije se osjećao nego negdje, zato što je to, sve što je on je bilo pojačano. Sve je bilo nekako, neki ljudi koji su konfuzni postaju još konfuzni, neki koji su zaboravni postaju zaboravni, neki koji su u ljubavi sa devojkom, oni polete ko anđeli, razumeš? Znači sve zavisi šta si u tom trenutku kad dođeš, to se malo pojača. Tako da to je dosta dobra ovako vežba, ja bih rekao, duhovna za svakoga da dođe malo i da vidi, specijalno gore kad dođe na vrh Rtnja ili tu dok se penje, da se malo odmori, da malo tihuje jedno pola sata, sat i da vidi. Znači, ja sam imao na hiljade i hiljade ispovesti ljudi koji su se ono fascinirani vraćali. Do toga da su imao ljudi koji su malo bez vesti, šta oni ništa. Znači, da. Sve zavisi, zašto? Neko se susreo sa svojim demonima, pa je shvatio da je sebičan, pa je shvatio da je loš, pa je shvatio da je ovakav, pa onakav, pa je rekao, ma šta ću ja ovde više dolazim, da te što, ja se loše osjećam ovde. Mm-hmm. Shvataš? Da, da. A neko je, razumeš, uzleteo gore, imao 75 godina, nije osjetio za sat vremena se popeo. Na planinu gde se normalni planinari penju 2, 2.5 sata, 3. Da. Razumeš, znači, to je vrlo specifično kako ljudi reaguju na Rtanj, ali ono što je činjenica i što je velika istina, to je da svako može da vidi, ona ogromna piramida. Znači, ja sa moje imanja gde živim, svaki dan slikamo zalaske sunca iz Rtnja, ostalo imam na hiljade fotografija piramidalnog Rtnja, znači to, mislim, ne mora nikome ništa se objašnjava. Svako ko vidi, vidi, mislim. Ko je otišao video ga, pa da. Ja sam ga video bukvalno sa ne znam koliko strana. Vrlo jednostavno, znaš. On nije izdvojena piramida kao Keopsova, znači ima taj greben, da. Ali taj greben ima svoj smisao isto, zbog neke strukture vode unutra i tako. Mi ono što se nadamo da će u budućnosti doći u skoro vreme kad će moći da se uđe, da se vidi da li ima unutra još neke tajne i tako, mislim, za neke istraživače nove, neke mlade ljude. Da li nam spremaš neka nova otkrića, istraživanja nekih? Pa ima, spremamo nešto, samo malo je to sad sve komplikovano, znaš, jel ovaj, prvo treba doći do tih informacija, pa treba otići tamo, pa treba, ja sam dobio sad neke informacije, sad da li to stvarno postoji, ne postoji, znaš, tako treba videti, znaš, jel se to nalazi najčešće u nekim gudurama, na nekim mestima gde je nepripostupačno ili gde do sad nisu došli, jel ovo ostalo je već poznato, znaš, ovo smo malo imali sreće sa Rajcem, gde je lako pristupačno. Ali ovo ostale stvari neće biti baš tako pristupačne. U stvari vidjet ćemo, znaš, ja se prepuštam, kako ti kažem, tom božanskom talasu, da, ta energija nosi, pa šta dođe, šta prođe, kako ide, tako se pliva. Mislim, to meni nije nikako zanimanje, ja sam čovjek pčelar. Znači, ja meni odu, ja živim na livadi, ja malo koze, šetam. Šta mene briga, mislim, znaš. Da. Nego mi je žao što ljudi se dosta pate i puno toga je iskrivljeno u toj celoj istoriji, našto i arheologiji, i onda je to malo dosvetljim sa nekih drugih aspekata, pa neki ljudi će malo razmisliti, neki će uključiti svoju logiku. Znači, ja svima apelujem da uključu uvek svoju logiku, svoj način razmišljanja, i rekao sam sad i na Rtnju, evo smo imali mali skup, svako ko misli da nešto što ja kažem je glupost, slažem se, glupost je. Razumeš? Znači, svako ima pravo da ima svoje mišljenje, da stoji sa sebe. A ono što si me pitao za ove ljude, zašto nisu imali neki
nazive na grobovima, zašto je bitno toliko, zašto mi imamo ličnosti kao bogove, zato što smo mi sad u eri individualnog ja. I mi kao jedan od najstarijih genetskih struktura, da kažemo, Balkan, ceo, znači deo Bugarske, Rumunije, Hrvatska, Bosna, Makedonija, znači mi svi tu, mi smo jedna od najočuvanijih genetika moralno. Mislim, svi smo iste starosti, naravno. Mm-hmm. Svi Belci su iste starosti. Ovi su posle došli kao izbjeglice, žuta i crna i ovi drugi rasa, ali mi smo svi iste starosti genetski. Ne može neko bude stariji, neko mlađi kad su svi imaju potomke i to ide u krug. Međutim, mi smo sačuvali određene vrednosti vibratorne u našem DNK, koje su, nažalost, Germani, Franci, naročito Italijani, izgubili zbog nepravilnog načina i ophođenja prema svetu oko sebe, životu i osnovu. Tako da mi sada smo u prednosti nad njima i oni to i osjećaju. Oni se uvek osjećaju nekako manji od nas. I zato žele tako da nas savladaju, da uđemo u Uniju, da budu iznad nas. Zato što kad ovako kreneš da pričaš sa nekim Francuzom ili Englezom, ostalo, ti odmah nekako osjetiš da si iznad njega. A u stvari, iznad njega si zato što je njegova vibracija pala, da su njegovi preci pravili gluposti. Hmm. On je genetski isto star godinama kao i mi. Ali su oni pravili gluposti i sada kod nas dolazi do već zadnjih 30 godina do razvoja jednog novog, da kažem, kvaliteta, eto to je opet za ove evolucioniste, evolucionog. To se zove razvoj individualnog ja. Znači, evo, ti znaš, mislim, svako od nas zna. U Srbiji svako će ti kaže šta misli, onaj na pijaci kaže, more, može, bre, tamo. Znači, svako ima svoj stav, svako ima svoje mišljenje, svako ima svoj svet. I to je fenomenalno. Zato što to tako treba i da bude. E, a onda iz tog individualnog ja kad se razvije, onda može na sledećem stepenu ide udruživanje individualnih ja. Na ravnopravnim, istim osnovama, gde mi sarađujemo, gde, pazi, ovaj meni možda se sviđa, a ti možda mi se ne sviđaš. Ja nisi moja vibracija, znaš. Ja volim da pecam, ti ne voliš. Šta s to onda pričam? Ja volim da pričam o pčelama i pecanju, razumeš? Naprimer, mada ja ne pecam godinama. Ali ljudi će se na taj način posle udruživati jer će shvatiti da je svako isto vredan. E, a to na zapadu još nije. Znaš, i sad, zapad će ponoviti sve isto što se kod nas dešavalo i u Rusiji. Znači, Jugoslavija je bila prva unija evropska. Da. Pa onda je napravljena Evropska unija, pa se Jugoslavija raspala, pa će se raspasti i unija. Razumete? Znači, to su procesi koji su neminovni. I evo sad se, ne znam, forsira se suverenitet svuda, čujete. Sad će Francuzi da imaju svoj suverenitet. Da. I kada vi razvijete suverenitet, dolazi do cepanja. I to je prirodno. Zašto? Zato što će se opet to izdići u neku novu fazu i tako to ide stalno. Dok se ljudi evolutivno, duhovno ne uzdignu na nivo, da se vraćaju ka svojim drugim vibracijama, ka svojim sledećim stepenima evolucije, znači ova škola na planeti Midgard završena, ide se stepen dalje, pa tako. Jedno po jedno, znaš. To je princip. Todore, hvala ti puno što si bio moj gost. Svako dobro, nema problema. Eto, dobri moji, nadam se da ste uživali u ovom intervju. Do sledećeg viđenja. Pozdrav, dobri ljudi.